E, dobar dan. Dobar dan. Vi ste dali oglas ovde u novinama? Da. Apropo ovih košnica? Da, izvolite. Je li to Langstrut? Jeste Langstrut. Koja je to vrsta, samo mi recite? Pa, Langstrut, ova košnica je to, mislim, ako znate kako su Langstrut, ove košnice, to je sa podnjača, onda tri ona nastavka i Mazbeg, gore i pokopaca, 10 gramova je. Goresbeg, jel? Pa, Goresbeg, tamo, kako je košnica. Da. To je Langstrut. Da. Jel to, ja, možda ja sam tek počeo sa pčelarstvom se bavim, nedavno. Da, izvolite. Pa ne znam, jel to ima sad neke veze, Langstrut i Langstrela, Langstrut, jel ima to, nema veze nikakve. Pa zato šta ima to, mislim, ne mogu to, ono što kaže, pčelarstvo je nauka, mislim, te osnovne vrste košnice se zada Blatova, Langstrutova, onda ima to neke pološke i tako. Aha, a ne, ja znam, ja ću to jedno popodne da sedem da proučim ko čovjek, nego mislim sad nemam vremena, trebaju mi košice, znate. Aha. Da treba da počnem tešiti, znate. Trebaju košice, ja prodajem 30 Langstrutovih košica, to su nove košice, izvanredne košice, fabrička izrada, ofarbano su sve i ceni ih po 36.000. 36.000, a to ima i pčela unutra ili bez? Ne, tamo posla pčela, pa gde imate za 36.000 pčela, poslane ili pčela? Ne mislim 36.000 pčela, nego mislim... 36.000 sa pčelama nemate to, mislim, nigde nemate ni da kupite, jer to ide posebno, posebno pčela. Na to, pa pčele, pa znate kako se se razvija. A čekajte, kako se pčele, se pčele na komad kupuje ili kako ide na roj, na sta, kako se to kaže, roj, na moment. Ako ja se na komad kupuju. Ne, mislim, jel se broje, jel se u tačno određenom broju kupuju ili se kupuju? Pa znate kako, mislim, to sve zavisi od koga kupujete i na koji način razvijate to. Pa recimo kad bi ja... Razvije društvo, razvijate od matice, ako vi razvijate, ako imate nukleus, onda vi razvijate kupujete, onda kako se pogodite s nekim, znate kako to ide. Jasno mi je, znam, nego, pošto sam, kažem, tek na početku toga, a da. Nema mnogo iskustva, da. A voleo bih, eto, što kažem, malo možda sam i zalavio što hoću odmah toliko košnica, mnogo, možda mnogo, je to mnogo košnica, 30? A ja, šati, kako mislim, to je vrlo teško da vam kažem, Ja sam teo da napravim, ja sam kupio jedan kamion, znam, da. Kao stari autobus, u stvari, nije kamion, pa sam ga obradio. Da. I ja sam napravio taj rupet za košice. Da. Ja jedva čekam proleće da ja to iznesem na livadu. Pa to vam je idealno onda. Znači, trebate samo košice, da vam kupite ove od mene i imate posao. Da bome, i sad još samo idem da jurim pčele negde. E, onda trebate da jurite nekoga ko će vam proda društva, znate. Koga? Društva, ta pčela rojeve. Rojevi, to se društva zovu, je li tako? Pa društva, roj, sad zavisi kako mislim. I to... kako to, matica, to nema veze, to matica, samo se uzme se matica, recimo, ona onda napravi to društvo ili pa. Se matica u okviru društva. Pa znate kako, možete vi da kupite maticu posao, pa posle da razvija društvo, možete da kupite komplet društvo. Društvo komplet. Prema tome, to sve zavisi, ja vam kažem, zavisi od koga kupujete, šta kupujete, od pogodbe i tako dalje. Pa pčele, uglavnom... Recimo, ja imam svoje pčele i ja mogu da ih razvijam preko svog nukleusa, da posle razvijam, da povećavam broj košnica. A mogu recimo da odim da kupim kod nekoga 5-6 ramova i onda spuni s pčelama, to s obično proleće ide. A to s ramovima znači, to ide se s ramovima? Ne, vi kupite, to mislim, kažem vam se, zavisi kako, to je 5-6 ramova, kupite u ono plodište. I onda kako plodište? Pa da, ima plodište i medište, plodište košnice. Da. Plodište je gde su pčele stalno, gde se matica nalazi, a medište je ono kako sedite med. Zato ona ima svaka ona tri dela najmanje. Dobro. E tako. I onda ja ako uzmem to društvo. Zato što ja u okviru društva dobijem i plodište i medište i dobijem samo matice. Da razgovaramo o tome još posebno, ali mislim, cilja je to je ovako, mislim, duga priča. Dobro, ja shvatam, ovo bi bio kao neki, evo, malte ne, neki brzi kurs, ovako vi meni rekao ste onako. Ja ne znam, možda to vi ne radite tako besplatno, možda bi to moglo biti možda na neki način da me obučite, možda malo u tome, jel? Pa znate šta, ja ću vam ispričati ako mislim dođemo da se vam prodajemo košnice. Da, ali znači. Ne bi u slučaju da ja ne kupim te košnice, onda baš... Kako, mislim, to je, mislim, evo, ja sam... Znam, to je ta pčelarska tajna, znam, to se ne odaje. Znam. Nije sad to, nego vi to imate da uzmete literaturu, pa to nego uzmete, proučite. Pa nema znači, toga... Najvažnije je da se to voli i da se počne. Pčela, volim pčele, ali nema literature. Ima, kako da nema. Ili ima? Ima, koliko hoćete. Ja izbudi opet. Po knjižarama imate raznih autora, vrlo prigodne literature, uzmite, čitajte, raspitujte se, evo, ko što sad razgovarate aha. sa mnom, možete da uzmete, razgovarate sa nekim ko se bavi tim i, mislim, ljudi će vam reći. Pa nema mnogo toga, verujte, gde ću u Beogradu, ja jedno kad hoću da gledam pčele, odem na pijacu, pravo da vam kažem, tamo dok je leto, bilo grožđa, ima, znate, pa i ose, ali ne mogu, ono žuto je ose.
Je tako, žuta, žuto je, a pčela... Dobro, mislim, hoćete vi da se mi razgovaramo o prodaji kosnice ili se o pčelarskom kursu, mislim, to su dve različite stvari. Ja ne bi ni kupovao to kad ne bi znao ništa o tome, znate. E, da. Sam ja to jedno, jedan dan sam malo... Pa evo, kad ste kupili kamion ili autobus, mislim, to je, znači da ste napravili prvi korak, ali... Jeste, jeste, samo, eto, prvo sam kupio, pa poslije se sad raspitujem kako to ide. E, pa to ide napak. Ja sam to dobio jako povoljno. Aha. Znači, šta ste kamion, autobus? A da, bome, znate koliko sam platio? Koliko? 2000 maraka. Autobus? Da. A prazan? Ne, kako prazan? Pa mislim... Mislim bez putnika. Molim? Ne razumijem kako mislite prazan. Pa evi, sa pčela, sa šta ima u autobusu? Samo prazan autobus, bez košnica. Bez košnica, pa šta će mi košnice kad od vas ću da kupim? Aha. Nema košnice, samo je napravljeno ramovi ovi... Da, je sad to je meni isto taj pričao, kaže ovdje ti je kaže, za plondište, ovdje ti je za mendište, ali nije pominjao gdje da ja da nađem košnice. Ja jedva nađem vaš oglas u novinama. Niko ne prodaje pčele, valjda jesam. Pa nema ih, mislim, znate kako, to se mislim vrlo teško. Zim, ja sada ne pričam, pošto ja gajem drugu vrstu košnica, ovo je... Se gaje, znači i košnice se gaje. Molim? Vi nemate te langstruce, vi hoćete toga da se ratosiljate. E, upravo to. Vi imate druge. Ne, da se ratosiljam, to su izvanredne košnice, samo što ja ne, nego mislim da prodate. Zato što ja drugu vrstu da, ovaj razvijam. Znači ima ih naravno i više vrstu. Pa rekao sam ima Dadenblatt, langstruc i pološke i tako dalje. Foxtrot, kako ste rekli ovaj drugi? Dadenblatt. A, Dadenblatt. Da, dobro, to očigledno nije za mene, jel? To ovo je više za, ne znam, ovo za kamione, ovo to može, ova langstruc može slobodno, jel? To nije neka zimska pčela ili tako. Mislim, dobro, matica, društvo. Društvo. Dobro, je vas još interesuje nešto? Pa evo, interesuje me samo eventualno ako bi ja tražio sa pčelama zajedno, znači bez samo košnica praznih, da li bi to bilo možda neki popust, eventualno... Kako popust? A mislim, vi kažete, pčela idu društva posebno, je tako, a posebno košnica. Ali to je 36.000 je samo košnica. Ako bi ja i pčele uz vas uzo... Pa, ne možete uzeti pčela kad ja nemam pčela u tim košnicama. Ali ako bi mi nabavili? Kako, zbog čega ja da nabavljam to, vi nabavljate sami. A ne, ali možda ja ne umem da nabavim to ko vi što mi nabavljate. E pa, zbog čega bih ja to nabavljao za vas? Za pare? Za pare? Da. A ne bojim se ja nabavljanje rojeva. A ko je to, ima rojari, specijalno koji rade te rojeve? Pa dobro, druže, mislim, evo ja vam kažem šta ja prodajem, ako vas interesuje to, ako ste zainteresovani, možemo da razgovaramo, ako ne... Mislim, ja ne prodajem dalje rojeve i tako dalje. Dobro, ali znate sigurno nekoga ko to prodaje? Pa dobro, znam za sebe. Za sad samo vam prodajem košnicu ako vas interesuje, ako ne, ništa. Dobro, ja sam mislio jedan roj, eto, mi kažete možda. Roj tenis. Ajde, zdravo.